100%. To će kod nas bilo prije par godina. I da te vodi Kubanac, niko nije glup, Kubanac te vodi. Nije. To se kao krije, ali svi, ja vidiš tamo nekog Amerikanca, sređen matorac, znaš kakav bombetina s njim, tako nisi vidio. Objasnim kako, normalan život. Tu gde smo mi bili po tim hotelima, imaš ti WC šu.